Eto ga i poslednji highlight oko čega su se svađali ovo dvoje. Ana nije htjela da vam kaže, ali ste vi čuli. Marko, momak koji izaziva dosta pažnje, i Ana. Tako se zove devojka, Spasojević se preziva. Jasno, videli. Ili poznaješ? Znam, ona je bila tamo u nekom drugom reality. In the another reality. Da. Okej. Šta je zanimljivo za ovu Anu? To sam danas saznao, ja to nisam znao. Ona se nešto bavi pevanjem, čini mi se, ili tako? Prvi put čujem sada tebe. Ja sam mislim da se bavi pevanjem nešto. Sam se ja istripao da ono možda pevanjem, možda, ne znam. Dobro. To nije provereno, ajde, pošto... Ne, prvi put čujem sada. E, izgleda da loži se na Mateju. Dobro. A s Matorom je bila u nekim prisnim odnosima, da ne kažem da su... Dobro. Bile na otvaranju nekog ovog, pa osvečanosti. Ali šta ti je to čudno? I onda je makazama su presekle onu... Šta hoćeš ti ime da kažeš? Neću ništa da kažeš, šta ti mene sad uvaljaš? Da, čekaj, znači... Ugasio je regler, joj spusti, priča vam ko je ona. Ne, ja mene sada zanimaš... Upoznajemo se sa zadrugarima, ne znaš... Aj, pa novi prezime njeno. Spasojević. Izađi na... Da, izađi na sedi jedan. Jeste, je Spasojević? Jeste, jeste, dobro, dobro sam. Pratim ja na času. Pratiš, a? Da. I ništa vam to, mi je sve okej, jeli? Šta, mi joj nisu okej. Nemate nikakav komentar? Pa ja se više ništa ne čudim. Mene više ništa ne može da začudi. Kadar, a? Kadar je sve. Ja ti kažem, svašta se dešavalo u karantinu, a kamoli sad dok su kamere upaljene. Tuča za kadar. Ovo će biti havari ovog godina. 60-ih. Pa ja bi ih savio 80. Da. Da spavaju na jezer, da plutaju. Da spavaju jedni po drugi. Da, da, da. Pa to bi voljeli, ono je to bio haos. Pa da. O, znam, vidjet ćemo. Ja bi slučajno izbio sigurač, nema klope. Zamis to. A evo ti treći dan se posuđali oko Lope. Druže, nisi stigao ni da ogladniš kralju, nisi ono... E, Lope, tako glupava svađa oko te hrane. Nema glup... E, tu ti je kad nekom dostane da šta će onda zbog hrane se kao svađa. Ti si meni skuvala pirine, znači da se... Pojde ovdje da odspava, malo nego, nego. Ukolo, idi spavaj, kralju, skušali se. Glupa priča, totalno. Idi bri grudi, 5 minuta ovako jedno mesto i opusti se malo. Čučni malo, daj. 0677-300-300 broj telefona koji večeras pozivate, javljate se da popričate sa nama malo. Halo, ko je? Halo. Ko je sa nama? Saša ovdje. Ćao, Saša, odakle se javljaš? Idemo nam. Idemo Zemun. Munze, Konza, je. Vajstinu, vajstinu, Munze. Vajstinu, vajstinu. Da. Reci meni, ovaj... Da, glasa odmah Saša za neki od predloga, može? Evo, može, može. Glasa za prvo broj 2. Zašto baš 2? To je Denis i... Zato što mi je pun ona stvar slađa i svega, a ovo je makar nešto novo za promenu. Smeh, vezanje i to. Smiješno! Smiješno, da. Smiješno, tačka, ba. Tvoj kolega, Candy, smiješno. Jest, smiješno. Znači, Denis, je li tako? Ona ti, je li ti simpatična ona? Ma kakav Denis, bre, nego bre, Mensur mi je bio smiješan. A Mensur ti je smiješan? Smiješan je Mensur bio, kako je imitira, da. Dobro, Saša, kom se odmah izdvojio na samom ulasku u zadrugu ove sezone? Pa ne, od ovih novih nemam pojma još ništa. Od ovih starih, ono, standardnog, gotivim, nemam pojma, možda Dejana, Davidovog brata, bez Dalile, znači isključivo Dejana, bez Dalile. I to je to. Zašto bez Dalile? Pa, zato što Dalila je Dalila. Ona je priča za sebe. Neću da pričam o tome i to je to. Možda, David ne razume verovatno, ali to je to. Naravno. Da li možda imate nešto da popričate ili pitate Davida? Imam pitanje. Prvo bi da pohvalim tebe, Ana, puno pozdravim. Prelepa si. Hvala puno. I imam pitanje i za debelog Pandu. Ajde. Zašto Pando se nisi tako ponašao u zadruzi? Kako misliš, brate? Pa tako pozitivno, brate. Pa jesam, maturi. Pa nisi, brate. Jesam, ljubite, brate, nego nisam mogao doći do izražaja od ovih što razumeš, kapiraš što ti kažem? Pa kapiram, brate, ja si mogao, brate. Sad ću ja da uđem, nemoj, sad ću ja da uđem tamo od 6. meseca nadalje. Pa ti glasaj silovito da pobedim. Evo, kaže Ana. Da. Strava. Da kažem šta režija misli. Kaži šta je režija misli. Režija misli da si ti već u 6. mesecu. A pitao bi Davida nešto. Ajde. Izvoli. Davide, da li je moguće da jedna Dalila može da stane između tebe i tvojeg brata, brate? Dobro pitanje. E, poštovanje, da, pa nije to pitanje za mene, to je pitanje za mog brata.
Pa što za njega, mislim, ne razumijem odgovor. Vini, ja tebe stvarno gotivim, brati, da, tebe. Pa ne mogu ja ništa, ja se nikad nigde nisam mešao, nikada, pa se ni tu ne mogu mešati. Tvoju majku jako cenim i poštujem, znači Biljanu, Mungosa, sve to cenim i poštujem, generalno celu tvoju porodicu, ali, ali ne razumijem zašto. Pa ne mogu, ne živim ja sa Dalilom i ne upravlja niko sa mnom, jednostavno, ja imam svoju glavu. Pa znam, ali stariji si, jebe mu Miša, jebote, ne možda ga okreneš da mu kažeš, alo, majmune, mali bre, dođi vamo bre. Pa znate da tu ne vredi nikakav poziv, dok čovjek neke stvari ne vidi sam, ne može nikog da tera na bilo šta. Jednostavno, čovjek mora da udari glavu u zid i da vidi neke stvari da hoće. To ti kao... I da kažem, da uporedimo neku sada glupost, na primjer narkoma, ne mogu ja da mu kažem nemoj se drogirati, ne valja, dok on sam neće da se skine sa droge. Kad sam hoće, onda, ah, dok neće, ne mogu ga ja. Ma hoće i on, nego lepo, bre. Da. Šalim se. Davide, slušaj, molim te, ljubite, brate. Slušam. Tu sam. Konta na tebe sve, ok, ajde, blokirote, ne blokirote, sve, 21. vek, znači, ne možeš... Čekaj, Sale, da probam samo da, ja razumijem šta hoćeš da kažeš, samo, budi tu. Čovjek je u fazonu, ono, kao, braće ste, vrati. Dobro. Znači, šta blokirao me, nije me blokirao, znaš gde možeš da ga nađeš, kako možeš da ga nađeš u fazonu, alo, te bra, šta ti je, bre, ono, kapiraš? Ja, ti smo braća, ja te volim, nema da zajeba. Tako je. Razumiješ, ti probao što se to nije desilo. Bili smo se mi pomirili, to je cela specifična situacija. Tako je, Pando, to sam upravo teo da kažem, Pando. Specifična situacija, to mi smo se bili pomirili sve, onda su oni ušli u zadruge, onda se tamo desilo šta se desilo. Gledali ste. Da. Posle te zadruge... Davide, tu se mi... Davide, ljubite vas, saslušaj me. Slušamo te, Sale. E, Davide, to što se desilo tad, dok Jana bila unutra, ti bio napolju. Tu se ništa nije strašno desilo, druže moj, brate. A realno, Ne, vidi se da niste gledali od početka zadruge. Ja ću vam odmah reći, ja imam jako dobro pamćenje. I tačno znam, ja sam bio dao neki intervju o svom životu. Međutim, kao neko njima rekao šta kako, da sam ja nešto o njima loše rekao, ja sam rekao da nikad ništa neću uopšte govoriti, niti sam ikad govorio. Znam. E, i onda je krenulo, sad čekaj sekund, postoje se pitanje, sad pustimo da ja kažem. Ajde. Onda je krenula cela ta priča da sam ja njih pljuvao, da bi oni onda opet zavrtali neku priču koja ne postoji, koja je jednostavno, eto, da se vrti. Ja sam to gledao, znači da je njima potrebna priča za reality, ne znam zašto mene opet, i tu su krenuli mene da pljuju bespotrebno. A ja pričao o mom životu, ništa, nisam ih spomenuo uopšte. To sam davao, ja mislim da je za skandal bio intervju. Da, ali evo i pre neki dan je nešto isto deki juče, možda čak ćemo to i videti u ovom pregledu, ako se ne varam ili prekiču. Juče, sinoć se potegla ta tema. Onda ćemo verovatno videti tu situaciju, pa ćemo posle naknadno da prokomentarišemo. Opet je on nešto kao bio u fazonu, ma ne, nikad ovo ono. Da li ti misliš da, ali opet mi nije jasno, onda, znaš, da li to se koristi samo isključivo kao priča za reality, ili, brate, ne verujem da ne mogu da verujem da postoji tolika netrpeljivost, bre. Pa ja ne možeš da kaži, vidi, to je moj brat, bre, ja ga volim najviše na svetu. Ali to je poenta cele te priče reality. Kad je neko previše u realityu i neko živi taj život. A misliš da su se mozgovi prekucali na reality i to je to? Da, to je njihova. Ne, drugari, mogu ja samo 30 sekundi, ali imate celu emisiju da pričate, brate. Ostani s nama, šta? Ajde, važi. Možeš i da dođeš. Mi smo te zvali, nije ko da trošiš kredit. Ma nije bitno, jebeš kredit, nego samo... Nije, nemoj da ne smiješ da govoriš kredit u programu. Šta je se. Ajde, izvoli, 30 sekundi, kreći sad. Jel meriš vreme? Merim, ajde. Uključi se ostavi. Ajde! Davide, opet ti kažem, brate, stariji si. Znači, pusti Dalilu, pusti ovo, pusti ono. Uhvati ga za uši i šamaraj ga ako treba. Braća ste, brate. Znači, jedan je brat. To je, ja ne znam, to je najlakše tako da se kaže. Drugačije to kad se to dešava kod vas. Prošlo. To je sve jednostavno se desi dok smo mi bili unutra kad smo izašli totalno drugačije priče. Još mnoge stvari su tu izdešavale za koje niko ni ne zna, ni slično. Gotovo! Šta se dešavalo zbog ulaska u peticu, šta se dešavalo zbog ulaska u peticu, šta se dešavalo pre prvog realita. Čekaj, hoćeš da nam otkriješ nešto? Pa ne, mislim ja da ne znaš. Dejan je spomenuo da je vaša mama u stvari kriva, da je ona trebala stane između vas dvojica. To je on sinoć pričao. Dejan priča da Lilini mozgu malo. Dejan ne znaš što priča.
Mene zovu da, evo baš danas sam bio, baš sam danas išao ovaj kod frizera i zove me drug što je odrastao s nama. Kaže, jevo ti, kaže, ja Dejana ne prepoznajem. Kaže, šta mu je, kaže, žao mi je da vidim, kaže, šta priča, on kaže, da onakvog dečka totalno, kaže, ne poznajem. Znači, ljudi, sada to, ali to sada, posle Zadruge 4 što je bilo, kako je išla priča i kako su ljudi mislili ranije. Opet, ne mogu ljudi koji ne žive s nama, koji nisu iz istog mesta, znaju celu priču. Ali sad čak i ljudi koji sa njima bili mnogo bolji. Posle Zadruge 4 gledaju totalno drugačiju priču i šta se izdešavalo, ova neka pomirenja i slično. Znači, to je vam pamet. Totalno drugačija neka priča i... Kada kako si komentarišeš, ti poslednji? Kako komentarišeš to pomirenje upravo? Preslatko. Preslatko? Preslatko. Štark sve, bomba. Štark sve, da. Top. Kako te, ste vidite lepo čini? Na dobro, i za to pomirenje zna se ko stoji ljuba, tu nema priče, to je ljubina. Nebitno, ne može niko da stoji iza ničega. Valjda čovek ima svoju glavu, ko meni može da kaže da ja nešto uradim ili ne? Na dobro. Ja neću dati na sebi, neću dati na svoju porodicu, neke budalaštine se iznose. Nešto se desilo, nešto da, nešto radi neko zbog para, nešto drugačije. Sve ima svoj tok šta i zašto je dešavano. Mnoge stvari su desile i posle Zadruge 4 i pre ulaska Zadruge 5 šta sve izdešavalo. Znači, tako da priča ne pije vodu uopšte. Uopšte. A to sad da ja vučem za uši sve, pa ne vučem nikog. Imam svoj život, napunio sam pre 3 dana, 33 godine, imam svoje poslove. Nemam vremena, ne bavim se tim stvarima, niti sam komentarisao nikog 6 meseci, ali eto, opet i dalje, kao ne spominju im ime. Uključen si, ne možeš i da... Ne mogu, da, opet o tom... Znam da im u 9 kreće prvi. Krećemo, da, brzo krećemo, 30 sekundi ti, ajmo, poentiraj, brate. Da, kaži nešto direktno, pite, ti sve nešto... Ajde, muze, poentiraj! Evo, direktno, brate, za trojku! Pazi, ja znam i složit će se sa mnom da Dejan priča Dalilin i Dalilin i mozgom, jer nije tako, brate. Pa Dejan priča mozgom koji nije on. Ja njega ne znam kao takvog. Ja znam kako smo mi odrasli, kako smo i živeli i kući, sve tako da to, šta je rekao juče, to nisam vidio, zaspao sam, da su ga odbacili, slično, taka budalaština. Maj, to su budalaštine, bre, ove, šta sam ja sve u životu radio, bre, pa moja porodica. Slušaj, maturi, ako uđeš unutra, znači uhvati ga, ako uđeš unutra, uhvati ga za uvo, odveri ga sa strane, vrate. E, ja ako budem ulazio, ući ću s kacigom kao Maja Marinković. Treba će ti. Ja mislim, ako ništa, vrate, hvala ti, Sale. Čućemo se neki drugi put, uživaj, prati nas sljedeće nedelje, kreće kviz i to, čućemo se s tom. Maturi, ako ništa drugo, uđi zbog Saleta, jevo. Je, da, uđi. I bit će pozdrav za Sale. I pomiri se zbog Saleta. I udarit ću mu šamar Sale zbog tebe i reći ću Sale, ovo je zbog tebe. Ne, udarit ću šamar zbog Saleta i kao, sad mi diskvalifikujte. Sale, veliki pozdrav. Da. To je to, kakav kralj. Ovo ništa, Sale, šamar, zapamtiću. Pre ulaska Zadruge 4 smo se bili vidjeli kada sam ja bio sa bivšom devojkom. Kao neće da nam kaže kojom bivšom, kao da svi ne znamo, dobro? Kad smo bili da donesemo njima klopu, ništa, sve je bilo normalno. Kasnije to su nešto otišlo bez veze i onda su oni nešto počeli za nju da govore vam pamet. Bre, devojka nije imala veze ni sa čim, ništa. Niti ona priča odgovorila, ona je baš bila van svega. I onda su nju krenuli dole da napadaju. Mislim, opet ti, ako imaš neko poštovanje prema meni, onda imaj poštovanje prema njoj, razumeš? Ne možeš ti, meni ona bila verenica, ne možeš ti nju sad da kreneš, razumeš? I onda opet, znači nema respekta, jednostavno, to je taj reality, što ja kažem da ih ponese, da nema kočnicu, jednostavno, ako ceniš, imaš ti u glavi da znaš. Reality van reality, što bi se reći? Pa u suštini, ako znaš, onda, ako ceniš neko, ako voliš, ako ti neko u glavi, onda staviš kočnicu, okej, neću zbog toga ići, a ne da ti počneš se sprdaš da ovo, da one onda te osuze kad su bili i slično, i onda to da sam ja njih pljuvao, pa onda opet ucrnili mene i krenuli. Znači, kada su izašli iz Zadruge 4, vi se niste čuli? Ne, nismo se čuli, ali opet, evo, sinoć sam čuo da sam ja kriv za sve. Da, to je dobro. Možda ćemo čuti, možda ćemo vidjeti, u stvari siguran sam da ćemo vidjeti taj delić, pa ćemo kasnije da ga prekomentarišemo. Čisto i za ljude koji nas možda ne gledaju od samog starta. Zato sam i nisam došao da ćutim. E, dobro. Malo ćemo i da se zezamo, sprdat ćemo se, nemoj ništa se sekirati, nasmejat ćemo se zajedno i sa fotkama i klipovima koje smo pripremili, ali nažalost ne u ovom trenutku, jer je vreme da se krene sa pregledima dana. 0677-300-300, Sale nam je oduzeo malo više vremena nego što smo planirali. 30 sekund. Mislili smo da uključimo još nekoga, ali ćemo to odmah nakon ovog prvog pregleda. Zato pratite pomno, komentarišemo zajedno i gledamo Zadrugu. Uživajte na Red televiziju za emisiju Pitan za druga.
Dan treći, 10:31. Bežimo, nemam kolja, ko da mi vrati se sve u krug. Kad tebe nemam, život nije ko deja vu. Al sve probleme sklonim kada nisi nje. Ja sam kolega, pobijem se kad vidim te. Zapali me da gorim, jer sam hladan noćima. I dalje ne mogu da verujem da su to prirodne grudi. I dalje ne mogu da verujem. Ja ne znam jesi ti zajebao. Ja moram još ima pipnuti. Samo ovo prirodno. Brate, je li ovo moguće, Vanja? Kuku mene. Prirodne stvarno. Stvarno prirodne života mi mogu. Imam sreće za ovo što si mi dopustila da budem uveren 100%. Pa pusti neka sebe. Odi vam pored mene, ajde. Odi slatko moje, slatko. Vanjice. Joj, Bože dragi, što sam u ovakvoj situaciji ove godine, pa to je čudo Božije. Ma ne pitaj me nikak kako je. 11:55. Neki odnosi, nešto i ti meni kao to, i onda ja tebi kažem i ti meni smiješ, pacu, lažiš. Kaži, brate, kako jesu, kako ja tebi kažem. A si me ti pitala? Da, pitala. Ja tebi nešto radim, dobro nas duke. Onda troje ljudi... Ali nema veze to s tim. Onda troje ljudi si ispričala drugu priču. Koji? Kako ti se ta osoba sviđa i kako se počela se zaljubljaš u tu osobu. Ja? Da. Ajde, dovedi mi tri osobe. Neću da ti kažem koja da drukam, ali tako. A dobro, nemoj da drukaš, moram vidjeti. Samo da mi lažiš, nema veze, ti nisu u veze. Sve tri osobe mogu da mi se napuša kuće, samo tako kaže. Rekla, mana se napušta kuće, to je to. Ja tebe pitam direktno. Ja ne mogu se zaljubiti. Ja sam zaljubila prije, ja sam budaletina. Da si počela da se zaljubiš. A šta je počela, šta je zaljubiti? Neko si mene bolj... Sve kad si samo na meni tu nešto kao... Vidi, ja kad se budem zaljubila, ja ću da kažem, ja nemam problem s tim. Ako se budem zaljubila. Ne, ja ti kažem da ti je... Da li to bila, ne znam ko... Ja i ti se znamo 100 godina i sve. Ja i ti se znamo 100 godina i sve. I šta god i sad tu kao nešto ti moraš još ovamo kao dođeš kao neko. Ali pazi, ti si meni ljubomorisala isto. Zato što mi je bilo zanimljivo, zato što ti meni ljubomoriš još. Eto, pa vidiš. Šta je problem sad? Samo kažeš, brate. Pa ne, vidi, ja ti kažem. Kako bude bilo, kad bude bilo, ja ti kažem. Dobro, ajde. Šta sam tela sad da uzmem? Tomatino, gde je... 11:58. Dobar dan, pomaže Bog, dame i gospodo, dragi zadrugari. Ove sezone prvi put u Zazvi postoje vešerajsa, mašino za pranje i sušenje veša. Verujem da će vas ova prostorija jako raduje, da će vam biti od pomoći i zato zaslužuje svečano otvaranje. Vešerajs će vam mnogo olakšati život u Zadrži i zato ćete sad organizovati svečano otvaranje ove prostorije. Mića će kao vođa biti zadužen za presjećanje Vrpce, dok će Miljana održati govor povodom svečanog otvaranja Vešeraja. Odlučili smo da ekipu koja je pobedila u čerašnjoj igri nagradimo žetonima za pranje i slušanje veša, pa će svako od njih... Pa će svako od njih dobiti po dva komada, ja ne znam šta se mislo na koje komade. Jedan žeton, jedna čarapa. Žetone šaljemo uz ovo pismo. A sada je važno da se potvrdi da svečano otvaranje vešeraja bude glamurozno. Odmah nakon čitanja ovog pisma otićete ispred vešeraja i tada ceremonija otvaranja može da počne. Pozdrav veliki šef Slabovinić. Hvala veliki šef. Izvolite vođa. Dobro jutro, dobar dan, dragi zadrugari. Kao što vidite, ovdje se nalazi veš mašina za pranje i sušenje veša. Želim vam da je što duže koristite i da što duže boravite u zadruzi, da što duže koristite veš mašinu za pranje i sušenje. Mi ni u jednoj sezoni nismo imali.
Ovo će vam biti od pomoći. Ne znate koliko ovo znači kada su u pitanju teške stvari i zimske stvari. Pritom imate i da osušite odmah iste te stvari. Tako da vam ja želim da je... I objasnit ćeš ih ti upaliti na centrifugu. Tako da vam ja želim da je što duže koristite. Eto, svima želim svu sreću narednih 10 meseci do samog kraja. Bravo! Izvolite! Stefane, dođi vamo. Ne, ne, ti, ti. Dođi vamo. Ajde. Duže od toga što još je. A, dobro. Jao! Duže od toga. Pa, druže, oni se sprdaju s nama. Bravo! Oni se stvarno sprdaju s nama, brate. Ovo je... Ovo je veliki dan. Bravo! Aplauz! 12 i 19. Pitam kako vam se čine novi zadrugari. Evo, Miksi, ti kreni. Dobar dan, Drvo. Pa, iskreno nisam oduševljena s obzirom da sam na pretresu imala prilike malo bolje da upoznam, to jest karakter i, karakter i određene ljude. Do tada, do pretresa sa Milanom sam znala samo ime i prezime. Ne sviđa mi se uopšte, baš sam komentarisala juče sa Mensurom i ne znam sa kim još, sa malom Milicom, ovom Mensurom, budućom ili sadašnjom devojkom. Uopšte mi se ne dopada, zato što su ušli sa pojedini, naravno, većina za drugara novih, zato što su ušli sa smišljenim pričama. Ove godine mi moramo stari da se dobro potrudimo da bi ostali što duže, ako hoćemo uopšte, pošto ovde, ja mislim, nećemo doći do izražaja ni jednog. Ne možeš doći do izražaja, oni su toliko aktivni da to još nisam vidio u životu. Oduševljen sam, iskreno ti kažem, odabirom ovih novih zadrugara. Tu su i prelepe djevojke, stvarno svaka, vidi se. Ova je jedan izubni tehničar i to je dobro što je konačno u realitiju neko ko je završio ozbiljnu školu, to je zubnog tehničara. Tako da, šta da ti kažem, bit će ovo zanimljiva sezona. Prvo što se mene tiče, novi ukućani su fantastični, jako mi se dopadaju. I nadam se da će ovakav gas njihov biti do kraja, da bi Miljana, Janjuš, Miki i ja ispali super i dobri.